Rukometaši metaloplastike će iskoristiti period od dve nedelje priprema za završnicu Kupa Srbije. Šapčani će za protivnika imati Vojvodinu, a do tada će odigrati jednu pripremnu utakmicu sa ekipom Jugovića. O ciljevima metaloplastike u Kupu i atmosferi u ekipi govorimo u narednom prilogu. Rukometaši metaloplastike će iskoristiti period od dve nedelje priprema za završnicu Kupa Srbije. Šapčani će za protivnika imati Vojvodinu, a mnogi kažu da će to biti finale pre finala. Dve nedelje koliko ima do ovog meča naši rukometaši će iskoristiti za što bolju pripremu, a imaju i svoje adute za ovo takmičenje. Pa atmosfera odlična, zaista imali smo par utakmica protiv Vojvodine već ove sezone, nažalost nismo uspeli nijednom da pobedimo, ali mislim da smo odigrali nekoliko veoma kvalitetnih utakmica, dosta kvalitetnih minuta. Iskreno svi jedva čekaju Kupu i nadamo se da ćemo osvojiti, sad nema tu priče, idemo maksimalno, idemo na glavu svaki put i to je to. Pa može presuditi neka naša borbenost, fanatičnost i sigurno mladost će biti kako u neku ruku i mana, u neku ruku i vrlina naše ekipe. Atmosfera u ekipi je odlična, a ohrabruje i povratak u tim Gojkovića i Vorkapića. Za ovu završnicu metaloplastika se pojačala 22-godišnjim levim bekom iz Tunisa, juniorskim reprezentativcem ove zemlje, Azizom Mohamedom Aidijem. Za ove dve nedelje koliko je u Šapcu zadovoljen je kako su ga prihvatili svi u klubu i gradu, a istovremeno i srećen što igra rukomet u Evropi. Pre svega jako mu je drago što je došao ovde, bio mu je san da zaigra rukomet u Evropi, naravno upoznat je s našim klubom kako i gradom, svi su ga jako lepo prihvatili od suigrača pa sve do ljudi u gradu, stvarno imao samo kaže sve pozitivno i kaže da će uraditi sve do sebe da pomogne što više može ekipi. Metaloplastika će do meča sa Vojvodinom u Kupu odigrati i prijateljsku utakmicu sa ekipom Jugovića, a sve u cilju što bolje pripreme za ono što sledi.